Šenso Tozaroviću, koliko je sat? 11.55, krećemo samo eventualno ako dođe patrola koju smo se javili, u smislu da smo tu krenuli na autoputu, da izvršimo eventualnu blokadu. Dobro, ovo se lijepo zovete ove vaše saborce, znači, da izađu. Znači, nema problema. Vi ste rekli 11.55, ja nemam nameru nikoga čeka. Jasno, ispravno. Ni druge kolege, a ni policiju, nema razloga. Čekamo još određene organe, državne, hvala Bogu. Čekamo prvenstveno šta? Iz policijske uprave treba da dođu šta? Mislim da stižu, evo i stižu, odlično. Pribeležu to nešto. I šta? Čim dođu, odmah krećemo sa... Dobro, ali se okrenite, neki izađu svi iz kola.